Kojičić, vaša tata. Evo. Mogu po izboru ili... Po izboru. Po izboru, mogu. Možda da prvo. Ja, šedar! Jedan raj džavlja, s jednom rukom. Jedan raj, hop, džavlja. Uki jaj, ajmo. Na svaki džavlja za uki jaj, ajmo.
dwa zarady, ale trochę więcej podobać. Duże zarady. Mi ćemo se sad povući tamo.